Dobrodošli u Tarava priče. Sa nama je danas Peđa Ristić. Peđa, dobrodošao. Bolje te našao, Milomire, zdravo. Zdravo. Današnja emisija je priče sa i dakle pričamo generalno o tvojoj karijeri i kako da kažem tekla tvoja karijera. Kada smo se mi prvi put upoznali, bilo je vezano za saradnju za kreiranje web sajta. Tom prilikom, na nekom prvom upoznavanju, je zapravo isplivalo mnogo stvari, da se ti baviš i muzikom, i pisanjem, i zapravo i IT-em, i tako dalje. Da je to svakako nama bilo malo iznenađujuće sad za šta pravimo sajt, to bi trebalo bude neki 6-7 sajtova zapravo za svaku te stvar pojedinačno. Tako da smo krenuli od nečega i ono što meni sad, i verujem da će ljudi interesovati najviše, da li si ti IT-evac koji je prešao umetnost ili si zapravo uvijek bio umetnik pa je prešao u IT pa se vratio, da čujemo taj deo. Kako je zapravo nastalo sve? Da, to je teško pitanje, interesantno. Ja sam profesionalno bio IT menadžer. Kad sam počinjao studije, bavio sam se raznim vidovima umetnosti, pevao, svirao, komponovao još u gimnaziji gitaru, pre toga klavir i ja sam imao aspiracije da budem neki glumac ili pevač ili tako nešto. Onda mi je tata rekao: sine, ako ćeš celog veka da budeš glumac koji u trećem činu unosi tacnu sa šoljom za neke velike glumce koji su tu od prve scene, to ti neće biti dobro. A ako inženjer budeš i završiš neki tehnički fakultet, uvek ćeš moći da se zaposliš i uvek ćeš imati para za lebac. Ja sam to tad prihvatio više nego razumeo. Poslušao sam tatu i studirao i izvršio elektrotehniku, IT odsek. Tada je to bilo avangardno, tad još nije postojalo sve što danas postoji, niti u tehnici, niti na fakultetu. I radio do 91. u raznim vidovima IT menadžmenta, u prodaji, u programiranju, svašta. 91. sam rešio da napustim zemlju. Hteo sam da se sklonim, da ne budem dobrovoljac u akcijama koje su tada započinjale i trajale narednih skoro 10 godina. Nisam hteo u tome da učestvujem i zato sam digao 2 prsta i prešao u Austriju kod nekih poznanika, prijatelja i u roku od 2 dana dobio posao kao inženjer. Tad sam se setio mog tate koji je rekao da si glumac, odnosno da sam bio glumac, ko zna kako bi se zapošljavao, šta bi radio, gde, da li bi bio nosio gajbe u nekoj samoposluzi ili šta, kao elektroinženjer. Ja sam se zaposlio oko 2 dana. I tako je bilo sve do penzionisanja. Jasno, hvala. A da li onda, kada si, znači, kada je došla ta posljednja odluka da se baviš isključivo umetnosti, da li je to bilo krenulo u toku karijere ili tek kada se završila ta karijera? Te 90. su bile, ja se pre toga već, kažem, bavio, to ćemo spomenuti, razne sam imao aktivnosti u okviru kluba studenata tehnike i u ateljeu i u vojsci i tako, razne sam imao umetničke aspiracije, ali sam 90-ih se dopisivao sa prijateljima koji smo napuštali Jugoslaviju i čuo svakojake priče, i simpatične i tužne, u toga slučaju interesantne, i ja sam skupljao ta pisma, skupljao te priče. Onda sam čuo jednu jako dramatičnu i tužnu i tragičnu priču moje prijateljice, čiji muž je Amerikanac, tragično nastradao, kao neka refleksija našeg sukoba u Jugoslaviji tadašnjeg. To je posebna priča, ali tad sam odlučio da to mora da se zapiše. Napisao sam tu njenu priču, odnosno to njenom mužu, što se sve desilo, i dodao onda sve ove druge anegdote koje sam imao po raznim pismima, porukama, što naše autobiografske, što od drugih ljudi, i to sam onda sklepao u moju prvu knjigu Pijanino u blatu. Nisam znao da ću da posle budem još veći pisac od toga. To je bilo 98. I onda sam se posvetio svom pozivu i poslu i u raznim državama gde sam živeo, radio kao IT menadžer u raznim firmama. Sin je odrastao, žena je doktorka koja je radila na razvoju lekova, tako da sam ja to gurao, taj svoj profesionalni posao, karijeru, sve do svoje 63. kad sam otišao
u prevremenu penziju sa 63 godine, 2016. I onda sam uzeo neke priče koje sam u međuvremenu onako sklepao do pola, malo ovu, malo onu, i jednu po jednu sam ih onda razvijao u romane. Tako da sam, kad sam se penzionisao, posvetio svo slobodno vreme, ili pretežno svo slobodno vreme, pisanju. Tako da sam od onda, što se na engleskom kaže full time writer, ili ti pisac puno radno vreme. Sjajno, sjajno, hvala ti. Kada sad pominješ sva ta putovanja, ajde samo kratko da prođemo gdje si sve živeo, dakle u kojim sve to državama si živeo, radio, Da. i koje bi neke razlike, kažem, napravio neke paralele tada i evo sada kada se posle svega toga vratiš ovde i nastaviš, kažem, uspešnu penziju. To te paralele, to je mnogo komplikovano pitanje, vratit ćemo se, doći ćemo i na njega. Ja sam kao mlad u gimnaziji, vreme gimnazije živeo u Beču 4 godine, tata je radio tamo, tako da sam se posle vratio ovde na studije i do 91. bio tu. 91. sam rešio da neću da učestvujem u ovome što se ovde dešavalo, pogotovo ne kao dobrovoljac u nekim oružanim snagama, nelegalnim i nezvaničnim, i brže bolje se spakovao i otišao u Beč, gde sam imao poznanstva i prijatelje. 6 godina smo bili u Beču kao familija, sin se te godine rodio 91. i onda je on u Beču krenuo u osnovnu školu. Milja žena je radila već u farmaciji, ja sam radio tu i tamo razne poslove. Dosta vremena sam provodio i u Rusiji poslom, nudeći, prodajući IT rešenja za Hewlett Packard, za Computer Associates, za Ingress, relacionu bazu koja je tada još postojala, a posle je Oracle sve preuzeo, u Computer Associates i tako raznim tim firmama. Onda je moja supruga dobila unapređenje za London i mi smo prešli 3 godine u Englesku. Ja sam držao jedan internet shop, podučavao mlade i publiku iz komšiluka kako se koriste kompjuteri, Excel, Word, PowerPoint i takve stvari. Onda smo na kratko bili u Americi, u Indianapolisu, ali tu smo izdržali samo 6 meseci, to nam se nije dopalo, ni po jednom aspektu, ni poslovno, ni privatno, ni kulturno. I 2002. smo se naselili u Bazelu u Švajcarskoj. I tako da smo do prošle godine, do korone, bili u Bazelu sve vreme, onda se i moja supruga penzionisala i sada smo i dalje ostali u inostranstvu, sad smo u Crnoj Gori, u Herceg-Novom, a ovdje u Beogradu imamo stan, tako da smo sad između Herceg-Novog i Beograda. Zanimljivo svakako. Mene kao neko ko je trenutno primarno u IT-u interesuje, da li se cijela ta karijera vezana za IT, da li je imalo nekog uticaja na ovo stvaralaštvo? Ili su, kao što kažemo, predrasuda bi rekla da to nema nikakvih dodira IT i management, IT management sa umetnošću, pisanje knjiga i stvaranje. Ja sam na početku karijere bio programer, radio sam u Fortranu. I neko, da li se današnji stručnjaci u IT uopšte sećamo se, ima čak i nekih sad zahteva na nekim mestima da stoji još uvijek kod koji radi na tim jezicima. Da. To je bio simpatičan jezik, on je bio relativno lak, komplikovan naravno, kompajleri su morali da budu vrlo jaki da bi se to pretvorilo u neku aplikaciju, ali to sam relativno kratko radio, posle sam prešao u management. Međutim, mene su kompjuteri i naročito tih 70-ih, posle 80-ih, naročito su me fascinirali kućni kompjuteri, odnosno mali kompjuteri. Posle su se pojavili naravno i laptopovi i telefoni i tako, ali već PC, personal computer, je meni već tada bilo jako interesantno i onda sam to i sa poslovnog aspekta i sa privatnog eksploatisao, učio, polagao kod Microsofta one kurseve za mouse, mislim da se to zvalo, Microsoft User Specialist ili tako nešto, za Excel, PowerPoint i Word. To su mi bile 3 aplikacije koje sam. I onda sam to, naravno, i u ovom normalno redovnom životu počeo jako da koristim. Ja sam u međuvremenu za posao i završio, naučio project management i tu sam dobio neke
kurseve, položio neke diplome, ali taj project management sam takođe do dan danas primenjivo i primenjujem i u privatnom životu. Ja sam jako organizovan i strukturiran i meni... To smo primetili u saradnji. Ja mnogo volim da znam koji je zadatak, koji je rok za taj zadatak i koji su uslovi za taj zadatak i koje su među stranice da se stigne do tog zadatka, dakle kontrolne tačke. Naravno, ko su zainteresovani, da i njih uključimo, da su neki stakeholderi ili tako već kako se to stručno zove. Tako da ja živim, moj život je project managementom vođen i to su delovi gde je taj neki IT šire gledano, project management nije IT, ali ima te komponente, gde to utiče i na moj život. Takođe utiče i na moj kreativni rad, jer ja kad pišem knjigu, ja prvo napravim 1 ili 2 stranice bullet point listu. I to je moja knjiga. I onda iz 17. tačke pređem na drugu, iz druge idem na 32. pa se vratim na 7. Ja razvijam bullet points jedan za drugim. Naravno, posle to izgube se bullet points i postane to knjiga i to treba mnogo još na tome raditi. Ali ja sam taj aspekt i u svoju kreativnost u pisanju knjiga, pisanju romana uključio. Taj deo nisam znao, ali sam se nasmeo malo pre zato što ja sam neko ko ekstremno koristi bullet pointe, pa kada god i kažem u svom poslu kada zapisujem zadatke, uglavnom to postavim po bullet pointima koji su indentovani, ima kolega kojima to baš i ne prija, ali polako su se navikli pa sad shvataju kako moj mozak funkcioniše, a koliko vidim i ti po istom principu. PowerPoint koristim isto svakodnevno i za svoje knjige pravim bar osnovni dizajn korica kako će izgledati, pa čak i unutra. Word sam ekspert i ja sam sve moje knjige sam ja uradio prelom. Posle to dam izdavaču, izdavač ima stručnjake koji to naravno još dodaju, prerade, pretvore u odgovarajuće PDF-ove ili već kakve ne znam šta i dodaju sve što treba, ali ja ja non stop sedim za kompjuterom, non stop sedim za laptopom, tako sam zaradio i probleme sa leđima i sad se trudim da živim malo zdravije, pa kad ne pišem onda idem da se šetam. To je neka treća poruka. Super. A ja bih se vratio na ovu poruku koju pokušavam stalno i kroz edukacije koje imamo. Svaki alat je dobar kada se nauči na visokom nivou da se radi. Dakle, to što kažu, mnogi ni podaštavaju Word danas kao alat koji je za početak, ali zapravo je kao i svaki drugi jako moćan, pa ukoliko je čovjek se dovoljno usredsredi, može sa njim da napravi, sa svim tim alatima. Čudo može da se napravi sa Wordom, čudo može s PowerPointom. PowerPoint ima one takozvane, templates ili kako se zovu, tako da cela prezentacija onda izgleda uniformno, unificirano, svaki slajd novi koji otvoriš liči na onaj prethodni, samo menjaš, naravno, sadržaj, slike, tekst. Word isto tako, master template. U Wordu isto se trudim da sav tekst bude neki type i da svi tekstovi koji su pesme budu type pesme, a sav tekst kad neko priča, da je to onda tekst normal ili tako, da onda kad su neki tabele ili ne znam šta, onda da su svoj type. Tako da onda ja na jednom mestu promenim taj type i ili celu veličinu fonta ili sve se... Tako da jako mnogo koristim Word i sve sam napisao na Wordu i dodao to sa PowerPointa. A Excel možemo posebno da pričamo i Excel je izuzetno koristan. Možemo te uključimo onda u kurseve koje snimamo, da snimiš za Word i Excel. Vrlo rado, ja sam se dugi niz godina bavio predavanjem, učio sam ljude u ta 3 softvera i u Engleskoj i u Švajcarskoj i privatno. Mnogi ljudi sam naučio, čak su me plaćali za to. Čak su i neki brakovi nastali od toga kad sam imao komšinicu koja je voljela da nauči 3 osnovna alata iz Microsofta i ja sam onda kod nje odlazio na časove i tako, onda je neki kompjuter preko mene kupila, laptop, došla po njega i u radnji videla mog drugara koji je tu bio u gostima, mog drugara Beograđanina, onda su se njih dvoje zagledali
i danas imaju dve velike ćerke i žive srećno zajedno. Ja sam im kum, jer sam ih ja preko tog mog IT treninga koji sam nju podučavao i njih sam upoznao i oni su sad srećni u braku. Sjajna priča. Hajde sad da se malo vratimo na ovaj umetnički deo. Ovo za IT je super interesantno. Ja bih mogu još nekoliko sati oko samo IT-a, ali hajde da popričamo malo vezano i za muziku. Dakle, malo pre si spomenuo da je pisanje krenulo 90-ih godina, pa nadalje, ali inspiracija za muziku postala ranije, dakle imaju taj musical Slobodanka, tako? Jest, na studentskim danima. Slobodanka jeste. Znači, ipak je muzika starija malo pisanja. Da. I još je mnogo starije, moja muziciranje je mnogo starije od Slobodanke, doći ćemo i na nju. Ja sam u osnovnoj školi išao paralelno u muzičku školu i učio klavir 6 godina i bio sam neki talenat, resitale imao i predviđali su mi veliku budućnost kao pijanisti. Sa 15 godina u 8. razredu osnovne, 6. razredu muzičke mi se smučilo da vežbam više sati dnevno Belu Bartoka i Baha i tako neke užasno dosadne i ozbiljne muzičke kompozicije. Naravno, vrhunskog kvaliteta, ali meni to kao 15-godišnjaku nije prijelo. Drugo, bile su žurke na kojima trebalo svirati gitaru. Niko nema klavir da sad tu se svi zabavljamo. Tako da sam posle klavira uzeo i sam iz nekih sveščica koje su tad bile mogle da se kupe po knjižarama, naučio gitaru. Naučio sam da sviram ritam gitaru. Naučio sam svih osnovnih 20-30 akorda i ono bare, kako se ide gore dole i ovaj hvat i onaj hvat. Po neki ton umem da uhvatim i ovako, ali sam ja, dakle, već u gimnaziji svirao, bio sam u toj školi u Beču gde sam bio sam u bendu, imali smo, ja sam bio gitarista, imali smo sve što treba u rock bendu, svirali popularne pesme na školskim svirkama, onda sam počeo da pišem pesme, ovako, neke ljubavne, neke tužne, neke vesele i neke kompozicije. Kad sam 71. ovde upisao elektrotehnički fakultet i pošao da studiram. Paralelno sam i dalje komponovao neke svoje pesmice, na svoje tekstove i na tuđe, imam neke pesme i na tekstove poznatih srpskih ili jugoslovenskih pesnika. I 73. sam u ateljeu 212 upoznao Boru Đorđevića. Zajedno smo napravili grupu Zajedno, sa Ivanom Kačunković i Đorđem Petrovićem i još sestrama Budisavljević i napravili grupu Zajedno. Snimili smo moju pesmu Goro moja na tekst Alekse Šantića i to je postao veliki hit. Dan danas može da se čuje na radiju. To peva Bora Đorđević, a ja sam se izvukao iz tog benda i vratio se studiranju. Na studijama sam bio vrlo aktivan u klubu studenata tehnike i išli smo svake godine na elektrijade. To su takmičenja svih jugoslovenskih elektrotehničkih fakulteta. Poreč, Šibenik, Rovinj. I jedna od tih godina je bila neka 75. 6. ne sjećam se koja. Meni padne na pamet da napravimo musical o devojci Slobodanki koja studira elektrotehniku. To je 10%. Znači opet IT neki. Opet IT naravno i ona završava uspešno elektrotehniku. Nema naravno momka, sve ima odlične desetke, familija, deda je potpuno razočaran jer šta će ona sad da studira elektrotehniku i IT, a razna rodbina, tetka, strina, majka, brat, svi su oni neke uloge imali. I ja sam napravio sa dramskom sekcijom KST-a, napravili smo musical, sve moje pesme. Dušan Hristić, moj kolega elektroinženjer, koji je tada bio u posljednjoj igri Leptira, je raspisao sve note i mi smo napravili to, odsvirali, otpevali, 2-3 puta izveli u KST-u i onda smo otišli na elektrijadu i naravno pobedili sa mojim musicalom. Posle je Teatar Leva u Beogradu hteo to da primi taj musical, da ga naprave u Teatru Levo. Međutim, nije bilo kapaciteta, nije bilo dovoljno entuzijazma i taj moj musical je završio na tome. U KST-u smo ga izveli još nekoliko puta, ali eto, to je bila jedna od prvih tako mojih eskapada u komponovanje, u pisanje tekstova i muzike, a paralelno sam i dalje
Znači, odmah studirao. u relativno najkompleksniju stavku. Dakle, sve odjedanput da se sjedi na jedno mjesto. Dobro, to je bio studentski komad s pevanjem, nije tu bilo ni plesa, ni kostima, svako, jer to je bilo priče iz naše sadašnjice. Devojka, i to je u stvari ceo muzikal je bio jedan veliki sto za ručavanje gde se slavi njena diploma. Aha. I svi su sedeli oko stola, babe, dede, tetke, strine, kolege, braća i ona jedna sva zbunjena, nema momka, ali je diplomirala i tako. Onda deda nešto priča, tetka nešto napila se pa peva. Tako, svi su oko stola stajali i pevali. To je, ceo program je to bio, nije tu bilo neke, nije bio muzikal u pravom smislu te reči. To je došlo malo kasnije. A kasnije, Sano Boki, jako uspešan. Pre 2 mjeseca, da, posle 50, 40 godina kasnije. Dobro. Ajde, kako je sad bilo raditi sad taj muzikal posle celokupne? To je projekt ozbiljan, to je ozbiljan projekt i tu sam ja napisao scenario i jednu pesmu. Moj drug Vlada Racković je snimio napravio drugu, pa smo 2 pesme originalne uklopili i 15 pesama iz žanra i iz doba u kojem se moj muzikal odigrava, to je 1934. I taj projekt sam ponudio Herceg Novom. Herceg Novom, nažalost, ne postoji pozorište, ali postoji veliki broj entuzijasta, kulturnih i umetničkih stvaralaca, vrhunskih umetnika, i glumaca, i pevača, i kostimografa, i scenografa, i koreografa. Tako da smo u druženim snagama od proleća prošle godine do jeseni kasne spremali to pod rukovodstvom Petra Pejakovića, režisera crnogorskog. Mi smo to napravili i uz silne muke i ogromni entuzijazam i oduševljenje napravili stvarno dobar muzikal koji je u svakom pogledu pravi muzikal. Ima muziku, ima ples, ima kostime, scenografiju na velikoj bini, razglas, mikrofoni, reflektori, mislim baš je potpuno je pravi. Za razliku od onog prvog, ono je bilo onako malo zezanje studentsko. Hoće li biti možda sad, što se kaže, remake Slobodanke? A ne, Slobodanka, ne, ja ću iskoristiti možda neke od melodija iz Slobodanke. Čak sam ja neke kasnije i preradio i napravio neke druge pesmice od toga. Ne, Slobodanke nema, tu nema ni dramaturgije, tu nema ničega. To je samo 10 pesama bilo. Priča o devojci koja je diplomirala elektrotehniku i kao čudo svetsko su je gledali pola familija, pola odobrava. Ali ne, od toga nema ništa. Ali ovaj muzikal treba da zaživi, treba da živi. Očekujemo da u 22. bude izveden još nekoliko puta, nadam se mnogo puta, vidjet ćemo. Stavit ćemo svakako ove informacije u opisu do novog muzikla poslednjeg, a ako pronađeš tu pesmu što si spomenuo sa Borom Đorđevićem, isto bi bilo interesantno da je stavimo. Ta pesma možete da je stavite, zove se Goro moja, grupa Zajedno i ona se vrti na radiju relativno često. Ja dobijem čak i neke tantijeme. Mislim da sam za 20. dobio 720 dinara od izvođenja. Verovatno 1, 2, možda 7, nemam pojma, pošto je jedno izvođenje na nekom radiju, ali to je jako poznato. Iole starije generacije se sećaju te pesme. Ona je čak bila himna mladih Gorana Jugoslavije par godina, pošto je Goro moja, jel? Pa su Gorani to pevali. Inače je predivna pesma Alekse Šantića, a i moja melodija nije loša. Poslušat ćemo definitivno. Znači, da ovako malo rezimiramo. Na početku je bio muzikal, relativno skoro je bio muzikal. Na sredini je negde bila saradnja sa Borom Đorđevićem. Gdje su bila 3 lafa? Pa to je nekako, grupiše se s krajeva. Muzikal je bio, dok sam bio na fakultetu, tamo je bila i grupa Zajedno i Bora Đorđević. Mi smo ostali dobri prijatelji do danas i kad se negde sretnemo, mi zapevamo Goro moje, jer to na tom snimku koji jedini postoji, to on peva i Ivana Kačunković. A sad, na ovom drugom kraju spektra, gde je muzikal, tu su i te druge moje muzičke aktivnosti i knjige. Zaboravio sam šta si me pitao. Šta je bilo, gde je to drugo? Bora, kada su, kažem, u toj vremenskoj liniji 3 lafa nastala i postoji dalje, radite? Da, 3 lafa. I da uopšte ispričamo šta su 3 lafa. Da. Ko su zapravo? Tako je.
Ja sam veliki porodični prijatelj sa Nešom Janjićem, Nenadom Janjićem, zvanim Neša Vranjanac, koji je beogradski mašinski inženjer i umetnik, gitarista i zabavljač, koji živi jako dugo već srećno oženjen u Bazelu. A znali smo se iz mladosti, iz KST-a još. Slučajno je dospeo u Bazel. A također sam porodični prijatelj sa Vladom Markovićem. Vladom iz Vlade i bajke, koji uzgled budi rečeno sad imaju novi album, za koji dan će biti promocija. Pa ćemo i njega da promovišemo. Vlada Marković, porodično smo se družili pre 5-6 godina, stalno se družimo i nekom prilikom smo nešto na žuru zapevali, pa zajedno, pa njegova supruga Mira, pa moja Smilja, pa ne znam ko je još bio, pa što ne bi, ajde, dajte opet, daj još nešto zajedno. Vlada i bajka su svojevremeno pevali Simon i Garfunkla i naravno njihove pesme, pa ajmo ovo, pa ajmo ono. Baš ste lafovi, neko reče u toj večeri, na tom druženju. Ali kao, dobro, eto, nas dvojica, bio je Vlada i bajka, sad oni nisu više tad bili zajedno, sad su se ponovo oživeli i ponovo sad snimaju i snimili su novi album, ali tada kao, ajde, da zovnem, imam ja druga Nešu, a pa kako ne, znamo svi Nešu i Neša divno peva i svira. I tako smo napravili trio. Akustičarski trio, 3 lafa, pre jedno 5 godina, ja mislim, ne sjećam se tačno, možda 14. 13. tako nešto, 15. I nas dvojica smo živjeli u Bazelu, Vlada ovde. I onda smo nekoliko puta kad bi dolazili u Beograd oko slava, rođendana, novih godina, roditelji su još, moja majka je bila živa i tako dolazili smo često i onda organizujemo, ajde jedna proba, sat, dva, pa ovo ćemo, pa ono, pa koju pesmu, pa daj još jednu, pa koju ti znaš najbolje, pa ajde Neša, pa ajde Vladine, neke Oblak i Beograd i tako te njegove najpoznatije iz vremena Vlade i bajke i moje, Goro moja i takve. I onda smo to uvežbali neki repertoar i napravili 1-2 koncerta svirke u Bazelu. Tomu su naši prijatelji to dobro primili, onda je neko rekao, pa čekaj, ajmo ovde, ajde u Beogradu, onda smo bili u Beogradu u Dadovu, pa smo bili u Muha baru, pa smo bili u Zemunu, tamo je bio onaj Carte Blanche da se zvalo, to je dečije pozorište neko na početku Zemuna, koje sad ne radi, ali to je bilo pretvoreno u neki kao kabare pozorište, bilo je lep, divan ambijent. Pa opet u Bazel, pa opet malo ovamo, pa nas pozvali. Mi smo uvežbavali, imali smo repertoar od nekih 40-50 pesama, koje smo 3 glasa i 3 akustične gitare. I mi smo to sa velikim oduševljenjem izvodili pred malim i velikim publikama. Mislim da je najveće možda bilo u Balkanskoj, to je jedan od posljednjih koncerata, kad se krene niz Balkansku, pa s leve strane ispod onog prolaza, nije važno, tu je bilo možda 150-200 ljudi, u Dadovu je isto bilo puno, i ovo u Zemunu, to su tako publike oko između 100 i 200, a po kafićima možda malo manje, i tu smo mi 3,5 godine imali oko 30-35 koncerta, praktično skoro kao jedan koncert mesečno. Bili smo u Londonu, imali 2 koncerta, u Parizu smo svirali na Svetosavskom balu, u Crnoj Gori 2-3, u Herceg Novom, u Miločaru. Tako da smo bili jako zadovoljni kako nam to ide. Naravno da tu nije bilo žute banke, mi smo sve sami sebi i prevoz i smeštaj i sve. Naravno kad je u Crnoj Gori onda je jeftino jer smo kod mene u stanu, ali kad smo negde u London i tako išli onda ili kod prijatelja ili smo morali nešto da platimo i tako u Beogradu. Smo imali recimo 15 koncerta, 10 u Beogradu, 15 u Švajcarskoj i još 10 po 2-3 na sve strane. Ali definitivno da ste i vi publika uživali u tome, makar je to bila velika nagrada. Da, reći ću ti jednu tajnu, mi smo više uživali u probama. Da. Jer u probama nas je Vlada raspisivao glasove, ko će šta da peva. I najlakše je da svi pevamo unisono, svi znamo sve te pesme, California Dreaming, tra-na-na-na-na, i okej, svi to znamo, ali sad to on peva, on je vodeći lead, a Neša mora da vuče gore neku tercu, a ja dole da popunjavam neki bas, bariton, nešto,
I tako da smo mi to kreirali na probama. Čekaj, ne to, probaj sad ovo, pa onda na klaviru, ajde vidi, ne, probaj ovo. I onda da naučiš, da zapamtiš sve to, pa sutra ponovo probao, pa sad koncert, sam zaboravio šta treba da pevam. Odvuče me ono u prvi glas. Da bi to sve uvežbali, mi smo se divno družili, i danas smo naravno prijatelji i družimo se. Međutim, posle 3,5 godine, 30 nešto koncerata, smo se malo i umorili. Smetalo nam je to što dvojica smo bili u Bazelu, a Vlada u Beogradu, pa to stalno bilo skopčano s nekim putovanjima, troškovima oko toga. Kad negdje idemo na neku svirku van Bazela ili Beograda, onda opet putovanja, pa hoteli, pa tako čuda. Tako da smo se malo umorili, a i matori smo, brate, svi smo već bili preko 60 kad smo to radili. I onda smo se jednostavno dogovorili, bilo je lepo dok je trajalo, ostajemo drugari i prijatelji, ali nećemo više. Zaustavili ste na vrhuncu. I kad je bilo slatko, zadeni, sviri i za pojas zadeni. Prekini kad je slatko. Mi smo prekinuli kad nam je bilo najslađe, imamo čak jedan disk, smo nešto snimili, amaterski. Neke pesme smo radili u studiju kod Vlade Rackovića, neke ruske divne pesme smo uradili. To je nešto što bi možda moglo da se doda u muzičku potku ovog našeg podcasta. To je naš snimak ruske pesme Konj, gde smo u studiju kod Vlade Rackovića snimili 20 glasova, nas trojica, i to zvuči stvarno spektakularno. To je a kapela, ruska pesma grupe Ljube i zove se Konj, i to smo mi na ruskom otpevali u 20 glasova. To stvarno zvuči svetski. Dodat ćemo definitivno i to. Kada analiziramo tvoje knjige, trenutno poslednja, dakle, Reč i note, najnovija je miks i pisanja i muzike. Što definitivno sad kad pogledamo nije moglo jedno bez drugog. Upravo to. Ali ipak je krenulo razdvojeno. Je li bilo teško sad razdvojiti muziku po jednoj strani i pisanje na drugoj? I kad se to spojilo na kraju u ovo poslanje? To je meni u krvi. Ja sam stalno sa muzikom i sa pisanjem. Ja stalno radim i muziku i reči. Srećan čovek, koga sam napisao 2017. Govori o jednom makedonskom Jevrejinu koji je prošao kroz 20. vek, kroz svakojaka čuda i muke koje mu je taj vek postavljao kao prepreke. Međutim, u toj priči on stalno se seća nekih pesama, što makedonskih, što jevrejskih, što popularnih pop pesama iz 50-ih, što klasične muzike, i ja sam to integralno ugradio u priču, tako da ti imaš tekst Zajdi, pun tekst te pesme, kad on misli tužan na svoju mladost i na svoju Makedoniju iz koje je davno otišao, to je ceo tekst. Kada vidiš drugu pesmu, Bitola, vo Bitola i tako dalje, Bitola, sve te moguće pesme, sve su one sastavni deo. I kad sam završio knjigu, ja sam nekako se osvrnuo pre nego što je izdata, izašla u štampu, ja sam pomislio, čekaj, ova knjiga ima toliko muzike da ja treba i muziku tu da obezbedim. Ja sam napravio CD koji se zove Soundtrack i koji ne mogu da prodajem zato što su to sve licencirane, originalne svetske pesme, numere, ali ga ja poklanjam svakom koji kupi knjigu, dobije i taj disk. I meni se ljudi javljaju i kažu, ovo ti je genijalno, ja čitam knjigu i dođem do neke pesme, Toše Proeski, kad ja odo Bitola ili tako nekako ide pesma, kaže, ja zaustavim čitanje, tvoj disk pustim, odslušam tu pesmicu, pratim tekst u knjizi, nisam tu pesmu znao ili znao sam je, baš je divna, legla mi je, i onda nastavim dalje da čitam. Pa dođe neki deo gde oni sad tamo na terasi sede u Beču, taj moj glavni lik, i sluša klasičnu muziku, obožava to i to. Pusti to sa diska, prođe 10-15 minuta, 20 neka muzička numera i onda nastavi da čita. Tako se može naravno čitati Srećan čovjek. Znači, to je već veza između muzike i ovoga. Kovš je slično, priča o ruskoj čini koja putuje od dvora Romanovih sve kroz 20. vek, gde je takođe
u prvom delu, kada govorimo o Rusiji do 20-ih, mnogo ruskih romansi se pominju i kako se uz njih pleše i kako se uz njih voli, kako se uz njih jede i kuva i šeta i ja sve te pesme onda izvodim ili mi neko pomaže da ih izvedemo na promociji knjige ili ih pustimo ili onda posle se dešava svašta u Nišu pa puštam naše niške, domaće, narodne, kasnije u jugoslavensko vreme 50. 60. Tako da i ta prepuna muzike. I kad sam došao do toga da imam napravljen tekst za musical, to smo spominjali ranije, Sano Boki, koji je naravno vrhunac kombinacije reči i muzika, jer sam ja napisao ceo tekst i tu jednu kompoziciju, drugu sam sa Vladom doterao, a onda sam izabrao sve ostale pesme u saradnji sa Mirelom Šćasni, koja je producent celog muzikla i muzički urednik. Mi smo izabrali koje će to biti sve pesme. Onda sam napisao taj scenarij i rekao to ću ja da objavim sad u knjizi. Tokom pandemije, tokom prošle godine sam dobio razne ideje za priče i napisao 6 priča. To su sve reči, tu nema muzike. Ovaj muzikal je mešavina reči i muzike i to je ispalo nekih 100-ak strana, 120, ne sjećam se koliko je bilo bez toga, taj deo. I onda sam rekao, čekaj, ja kad sviram sa društvom, sa gitarom, razne popularne pesme, rešio sam da napravimo multimedijalno druženje, da nije samo da ja sviram, a svi oko mene sede po foteljama ili u kafiću, piju svoje pijutske piće i pevoše onu pesmu sa mnom, koju svi znaju, ali ja znam ceo tekst ili ga čak čitam, jer ne znam na pamet, ali oni koji tamo pevuše, oni znaju Welcome to the Hotel California, a dalje onaj se napričao 4 strofe koje kakvih nekih priča, drogiranih čuda, to niko ne zna te reči. Prvo, ljudi ne obraćaju pažnju, drugo, teško, neki imaju problem možda s engleskim, treći onaj da li izgovara kako treba. Nemaš pojma šta je onaj u 4. strofi rekao. Ja prevedem to na srpski i podelim publici. I kažem, ajde Milemire, jer te mrzi, evo pročitaj ovu pesmu na srpskom. Onaj kaže, juče. To sam i doživio na jednoj od tvojih promocija knjiga. Jeste, kaže, juče sve je izgledalo kao u redu, ali posle, onda neko je, pa čekaj, to je yesterday, pa jeste yesterday, evo ga sad na srpski i onda ja otpevam yesterday i svi pevamo zajedno, ali je napravljena jedna interakcija i društvo na žuru ili u kafani, tako da sam 20 takvih pesama dodao, opet muzika. I onda me Marina Đenadić, moja urednica iz kreativne radionice Balkan, rekla, čekaj, moraš da napraviš to da bude stvarno multimedijalno i da ne bude samo priča o muzici i o pesmama, nego da budu fizički tu uz knjigu. Kako? QR kod. Tako da smo na korici knjige odštampali QR kod koji vezuje onoga koji ko čita taj QR kod, odlazi na moju stranicu na YouTube-u. I tamo ima sve te pesme, da ih čuje, i John Lennona, i Beatlese, i Elton Johna, i sve koga sam to prevodio. I ima i moju tu pesmu iz muzikla, da čuje kako zvuči u muziklu. I ima jednu priču koju sam audio pročitao, jednu od svojih 6. Tako da je to baš, nije sad note, ali je audio. Znači ima moj glas i te pesme i bukvalno te originalne pesme iz prevoda, iz muzikla. Tako da je to tako nastala jedna mešavina, multimedijalno delo reči i note. Ja mogu potvrditi ovaj deo vezano za atmosferu na promociji. Zaista se publika uključi pa to bude jako interesantno. Nije samo jednosmerno konzumiranje. Da, to je predivna ideja. Ne znam što to ljudi ne rade, ovi kantautori, mada treba to. Evo sad imaju, mogu da uzmu od mene sve prevode i da ih čitaju gde god sviraju po kafanama umetnici, zabavljači, jer ljudi će shvatiti šta govori ta pesma. Ima tu i Cat Stevensa i Stinga i Bob Dylana i tako, ABBA, svakojakih raznih, Chris Rea, svašta se tu, Cohen, svakojakih pesama koje ovi naši umetnici po kafićima, oni one man band što sviraju, oni sviraju sve te pesme, to su popularne pesme, svi to vole. Znači daj publici nek pročita neki prevod, taj jedan se aktivno uključuje u žurku, on nešto ustao pa govorim pred narodom, i drugo što svi razumeju o čemu je pesma. Tako da mislim da je to dobra ideja. Super. Malo te si spomenuo kovš.
kada pogledamo koricu, gleda kao neka činija Jeste. i možeš nam reći o čemu se tu tačno radi. Ja kad sam prvi put vidio, rekao sam, ok, kakve veze ima sa činija, zašto bih čitao cijelu knjigu koja nije priča, nego je zapravo ceo roman, knjiga. Tako je. Zašto je to toliko interesantno? Pa, I da li to ima dodira sa realnim događajima? Apsolutno, apsolutno. Meni sve što sam napisao, sve je realno. I ove, evo i musical. Dobro, musical je 1934. To nisam aktivan učesnik i naravno i ove pesme o kojima smo pričali nisu moje. Ali ovo drugo, sve što sam ja napisao, sve reči koje sam ja napisao su rezultat ličnih iskustava i ličnih doživljaja i događaja koji su se dešavali ljudima koje poznajem. Reč kovš se ne prevodi ni na srpski, ni na engleski, ni na nemački. Svuda je KOVSCH na nemačkom ili samo SH na engleskom. Kovš je ruska reč koja označava činiju za serviranje tečnog jela, čorbe, supe ili nekog pića. Početkom veka je bilo veoma pomodno na dvoru Romanovih i među grofovima i generalima da se organizuju balovi na kojima se svirala ruske romanse i francuski valceri. Tad je francuski jezik bio vrlo popularan u Rusiji i kulturni viši slojevi su u stvari govorili francuski i slabije znali ruski. I onda postalo je popularno da se servira punč. Punč je jedno piće, mešavina svega i svačega. Alkoholno piće, ali onako malo slatkasto, nije mnogo jako, tako da može da se nalivaš sa tim punčom. I ako se pleše na balu, da se osvežavaš, stavi se i led, pa bude i taj punč osvežavajući. Sad, iz čega servirati na balu, gde dolazi car Nikolaj ili neki general ili neki grof. Onda je Fabergé, koji je već bio prisutan na dvoru Romanovih i pravio ona jaja, čuvena je Fabergéova jaja i more drugih srebrnih, zlatnih i predmeta dekorisanih sa dijamantima. Sve su oni to već pravili, bili su tu etablirani i njima je jedan general poručio treba mu za bal neko činija nešto iz čega bi mogao punč da se a pazi, tu će doći 100 ljudi, prema tome dajte da to bude veliko, nije to neka činica za supu. Kovš je ranije bio kao neka kutlača, da može s njom i da se sipa ili da se iznese ako je malo veća, pa svi kusaju sa kašikom ili nekako jedu. To je i od drveta se pravio ili od keramike i od onog emajlirano, kako se zove, enamel, ne znam. Uglavnom, napravio je Fabergé kovš od 10 kila srebra, to je ovaj na slici, koji je izuzetan rad i plus on ima jednu dekoraciju gore kao dršku, na mestu gde je drška, ima simbol dinastije Romanov, poglavi orao ruski. I taj simbol ima 4 kile srebra u sebi, a činija 6. I prima 6 litara tečnosti. Kako bi ja to sve znao, ne bi nikad to znali. Živeo sam u Londonu 2000-te i prijatelji iz Beča, koji se bavio inače antikvitetima i dovlačio iz Srbije razne stvari koje bi prodao u Beču. Pegle na ugalj koje malo odšmirgla i prefarba u žuto-crveno. Bečlike su to kupovali i stavljale cveće na prozoru u to. Ili one neke lepe lustere koje pokupi na vašaru u Vojvodini. Ili tako neke staro srebro, porodično. Šta je već nalazio, on je nosio za Beč i prodavao tamo u antikvarnicama. Drugar, ciganin koji je skupljao te stvari po Srbiji, po vašarima, kaže, evo jedna kuća u Nišu se rasformira, neko je novije kupio, sad je renoviraju kuću i prazne tavan. I ja prolazio, Milojko, i video neka srebrna činija i uzeo za bud zašto, da vidiš ti to je nešto srebro, mora da je dobro. Ovaj dođe hitno iz Beča tamo, uzme činiju, donese u Beč, odnese kod zlatara, zlatar padne u nesvest i kaže čoveče, ovo je nešto fenomenalno, ali nije vam kompletno, gde je drugi deo? Kaže, kakav drugi deo, evo činija sve. Pa kaže, ne, ali ovde gore
vidite neke rupice tu gore, moralo još nešto da ima, neka drška, neka dekoracija. I počne jedan detektivski posao, da se po Srbiji telefonima, e-mailovima, čitanjem, pričanjem, komšiluk, obilaženje, da se nađe gde je drugi deo. Porodica se rastorila, da ne prepričavam sad celu priču. Uglavnom nađu, sastave i to za ogromne pare ponude preko Sotheby's aukcione kuće u Londonu. Meni prijatelj se javlja telefonom i kaže, možemo da prespavamo kod vas 2 noći, imamo posla u Londonu. I dođu kod mene, stave onu činiju na sto u mojoj dnevnoj sobi. Ja kad sam je video, ja steo da padnem u nesvest. Ovolika velika srebrna činija blješti, ovako kao sad ovde reflektori, to bi blještalo. I ova slika je naravno dobra, profesionalna. Oni je stave taj sliku na naslovnu stranu, aukcije sa ruskim umetninama za april 2000-te i ovaj prijatelj ponovo dođe u aprilu i mi zajedno se udindirimo i odemo da gledamo aukciju. I na toj aukciji smo prisustvovali nadglasavanju, kako se kaže, nadvikivanju sa onim tablicama ko će povećavanje, aukcija prava i tako da je radio sa njom da se kupio? Ta kustos žena u Sotheby'su, koja je stručnjak za rusku umetnost, kad je videla to u februaru, kad je on doneo prvo, odneli smo kod nje i ona kad je videla, ona kaže ovo je apsolutno fantastično. Ovo mora da je 1902. ili 3. najviše 1904. taj general ili ovaj ili onaj, samo mogu 2 generala da budu, to je Fabergé za njih, to je služeno po dvorovima, to je ovo, to je ono. A kako je stiglo u Niš? Kako smo mi to 1999. našli u Nišu? Znači, od 2002. napravljeno u Petrogradu, 1902. 1902. napravljeno u Petrogradu, 999. 100 godina kasnije, obrelo se u Nišu na tavanu. Da sam ja istraživao, kopao, čitao kako su Rusi dolazili u Srbiju posle revolucije. I nalazi čito mnoge knjige i objavljene kod nas i međunarodne i ruske i izmislio priču da je neko sa dvora to ukrao, doneo na leđima, obreo se preko Soluna, preko Istanbula, kako su Rusi ulazili. Mnogo sam čitao o tome kakav je dolazak tih 10.000 Rusa bilo u Srbiji. Oni su odlazili i drugde na svetu, ali mnogi su ostali u Srbiji, pa i dan danas imamo njihove naslednike. I onda sam čitao dalje kako je bio život u Nišu, kako je bio život između 2 rata, šta se dešavalo, šta je radio Vronski, šta su radili generali, šta su napravili crkvu pored Svetog Marka na Tašmajdanu, kako su ta ruska... Čitav taj vremenski vremeplov sam ja istraživao i gledao gde bi tu moglo da se uklopi. Pravili su izložbe, ikone, oni su donosili sve, ikone su naravno poslednje prodavali, ti jadni Rusi koji nisu imali od čega da žive. Srebro, porodično, bunde, svašta su to sve oni rasprodavali da od toga žive. Naravno ikone poslednje i u svemu tome sam ja onda sklopio ovu pričicu i napravio roman. Tako da su ove 2 knjige Sećan čovjek i Kovš na izvesan način slične, naravno i mnogo različite, ali slične su toliko što u Sećan čovjeku pratim jednog čovjeka sa našeg podneblja, Jevrej iz Makedonije, koji kroz ceo 20. vek putuje i svašta mu se dešava i to sam ja sad sve opisivao u toj knjizi, a u ovoj jedan predmet putuje. I bio sam, da kažem tako, dovoljno hrabar da mi glavni lik knjige, romana bude predmet. Naravno da se oko njega mota mnogo ljudi i ti ljudi su oni kojima se nešto dešava, predmetu se naravno ništa ne dešava, ali je taj predmet, taj kovš, ta činija, u stvari svedok svih tih raznih događaja između rata, pre svega ono na početku sa Rusima, na dvoru, pa revolucija, pa ubijanja, pa čak i onaj Raspućin se javlja u mom romanu i on ima neke veze sa kovšom, onda šta je bilo u Nišu, šta je bilo Drugom svetskom ratu, i rojalisti i komunisti, pa posle Goli otok, pa razne socijalističke priče, 50. 60. tako, i na kraju, naravno. Tako da sam ja, sve to se dešavalo oko ovog kovša. On sedi na policiji ili negde, a sve se ispod njega dešava.
Onima koji budu čitali bit će svakako znači, interesantno i da nauče što šta usputno za ta vremena. Pripremajući se, Tarabat tim je, u suštini malo smo se raspodelili pa smo analizirali dela i zaključili smo jednu stvar koju si ti malo prije spomenuo, a to je da većina tvojih knjiga se bazira na nekim realnim događajima ili je nešto direktno iz tvog života uticalo na njihovo pisanje. A onda smo također primetili da ne postoji ni jedan ljubavni zaplet. Što znači da je tvoj ljubavni život savršen, verovatno. Tako je. Ja sam očekivao to pitanje, nisi prvi koji me to pita. Čak sam razgovarao sa nekim stručnjacima iz ove oblasti da od neke od ovih knjiga napravimo scenariju, bilo za neku seriju ili za neki film ili za neko pozorište. Ima mnogo događanja u tim mojim knjigama i moglo bi da se napravi dinamično sve i svašta, pa evo i u ovom mjuziklu, svašta se dešava. I odmah mi ti ljudi koji pišu scenarije za filmove ili za knjige i priče, odmah kad pročitaju, prvo što me pitaju to je to. Nemaš ljubavni zaplet, rasplet, pogotovo nemaš nikakvog seksa, ali nemaš ni pomena od nekih tih ljubavnih međuljudskih odnosa i ljubavi. Ja ne znam odgovor na to pitanje, zašto je to tako. Ja imam predivan brak i predivan seks i to nije ništa što mi nedostaje. Možda mogu da, sad kad ovako naglas razmišljam, govorim o tome pa naglas razmišljam, je da je to jedna privatna sfera u koju ja ne volim mnogo da ulazim. Mene i u filmovima koje gledam danas, a naročito 70-ih, tad su filmovi bili mnogo eksplicitniji. 70-ih godina su na filmovima se svašta videlo, što danas pada u domen pornografije ili lake pornografije, soft porn. Meni u ovim filmovima i serijama koje gledam se ne sviđa kada u priči dolazi do ljubavnog zapleta, pa su on i ona se zaljubili i sad su nekako došla situacija i odlaze u neku sobu da se vole, da se bave seksom. Ja bi ostavio na tome i rekao bi, sad su se oni tamo bavili šta su radili, a sad ide priča dalje. Ne moram da ulazim u njihov krevet i da gledam i sad se oni žalave i jebati. To je definitivno komercijalni deo koji je došao. To je taj komercijalni, mora da privuče, mora da bude... Tako da ja sam nekako sad to skoro kao da sam anti. O tome nema govora. U Srećnom čoveku ima, da kažem, žena, pored u životu mog glavnog lika Alfreda, ima nekoliko žena. Prva je njegova glavna žena, s kojom se ženi posle Drugog svjetskog rata, Austrijanka, i oko nje ispada veliki problem politički, jer je ona Austrijanka, a on Jevrejin, a dolaze da žive u Srbiju u vreme kad partija to ne odobrava i partija hoće njemu da nametne neko drugo rešenje za brak. Onda odlaze u Izrael, jer se rešavaju da hoće tamo da žive, tamo ih ne primaju zato što je ona Austrijanka i njen sin je iz prethodnog braka austrijsko dete, fašističko dete, mada je dete u stvari, ali to je bez veze. Ali dobro, eto, postoji ta žena, s tom ženom ima sina, s tom ženom ima divan, srećan brak, živi ovde, živi onde, živi u Austriji, živi u Srbiji, živi u Izraelu, mislim svuda lepo sve, ali ja ne ulazim u te priče, oni su divan svoj bračni život imali. Kad su se emotivno i razišli, i ona nažalost se razbolela i još i umrla, onda on upoznaje drugu ženu i već u poznim godinama, ali sa njom ostvaruje jednu manje više platonsku, ali divnu ljubav gde se oni dopunjuju i u starim godinama lepo provode zajedničko vreme. U međuvremenu, dok se kratko boravio u Izraelu u nekom kibucu, biva tamo i neka kratka avantura, da pokažemo da je on čovjek od krvi i mesa, da nije baš samo sedeo tamo i brao pomoranđe i kopao rovove, nego ipak imao i neki društveni život. Dakle, ima žena, ali nije to ništa razrađivano, nisu tu detalji nikakvi opisivani. U ovim drugim knjigama, u Kovšu je glavni lik činija, tu baš nema tam mnogo da se priča. U ovim
pričama isto, to su priče na neke teme, to su neke ozbiljne teme, to su neka bahatost ponašanje, to je neki taoci, neke žrtvovanja za osobe koje volimo, to je taj neki musical, to su sve teme u kojima nema... Taj deo sam i hteo da malo prenesemo, da ljudi shvate da su to teme koje nisu površne, nego ima dosta dobrih u pričama, naravno. U svim tvojim delima, ne samo u pričama, ali kroz sve njih se provlači. Za kraj, šta su planovi za dalje? Nova knjiga, novi musical, nove pesme, adaptacija za scenario, šta očekujemo dalje? Ja sam, kad sam objavio Srećnog čoveka i dobio stotinak, par stotina primeraka, prodao i podelio i ljudi mi se javljali sa mišljenjima, svi su ga hvalili i rekli, pa ovo je i o Jevrejima priča, ono to moraš da ponudiš i na stranim tržištima, bit će još ideološki, verski opredeljenih čitalaca, mada to nije priča o jevrejstvu, ali glavni lik jeste Jevrejin, prema tome što da ne. I govori o vremenu Holokosta, ali ne tragično umiranju u Auschwitzu, nego kako je jedan uspeo da preživi sve to. I onda sam preveo na engleski i na nemački, tako da imam sad to na Amazonu, Happy Man i Der glückliche Mann. I sad mi je prijatelj ponudio da Kovš prevedemo na ruski, jer je ruska priča i ruska priča o belima Rusima koji su 20-ih posle revolucije bežali i šta se s njima sve dešavalo, tako da je to jedan od planova da u 22. pokušam da sa prijateljem koji zna dobro ruski i literarno je jak, da prevedemo to na ruski, to jest on da prevede na ruski, pa da pokušamo da nađemo izdavača za Kovš u Rusiji. Srećan čovjek čeka, ima englesku i nemačku verziju, tu sad nema šta, međutim, u pozadini imam te neke naznake da se piše scenario, da ćemo napraviti neki scenario od toga, možda za seriju. Pijanino u blatu je autobiografski iz 70-ih, moji vršnjaci i malo ljudi između naših godišta koji su ili odlazili ili su neki njihovi odlazili, nalaze sebi priče u Pijaninu i nalaze interesovanje za te priče o tome šta se kako dešavalo kad smo mi se 90-ih odlazili. A u ovoj priči reči i note su 6 priča koje su nevezane, 4 su vezane jer govore o nekim ozbiljnim konceptu žrtvovanja za bića, za draga bića, bilo da su rodbina ili životinje, scenario mjuzikla i te pesmice, tako da to neku naročitu budućnost nema. Ali sam te priče i mjuzikl pisao ove protekle korona godine, jer sam dobio inspiraciju i tako da sam roman koji sam skoro završio u novembru 20. a tačno godinu dana, parkirao, stavio na led. Taj roman je 80%, 70-80% gotov. To je jedan nov roman, opet na jednu interesantnu priču o ljudima koje ja znam, ali stavljeno u kontekst života u Jugoslaviji 50-ih, 60-ih, odnosu prema bivšim informbirovcima, prema onima koji su bili za Tita, odnosno onima drugima koji su bili za Staljina i tako jedna u tom smeru obojena priča, neće 100 godina da pokriva kao ove prethodne, ali opet jedna istorijska priča iz ličnog ugla jer znam aktere. I mega plan do kraja svesnog života, znači sigurno još jedno 3, 4, 5 godina, možda i duže, će mi trebati da napišem roman o mojoj familiji, o mojim precima, počevši od dede koji je bio građevinar i zidao velike zgrade po Beogradu, počevši od crkve Svetog Marka pa nadalje, i njegove kuće na Dedinju koja je važila za najčvršću kuću u toku bombardovanja u ratu, u kojoj su posle bili useljavani i Nemačka i posle ruska, ustaška i ruska i partizanska komanda, sve na Dedinju, pa posle ta kuća šta je prolazila, znači ceo taj spektar šta se dešavalo sa mojim nekim beogradskim precima, to će biti neka epopeja, ne znam, ali moram da naravno to opet oplemenim pričama, događajima, da to ne bude samo priča o mojoj mami i tati, nego da bude nešto interesantno da svako hoće da pročita. Kao što smo i navikli od tebe. Hvala ti, Peđa. Mi svakako
sarađujemo i na drugim poljima, a s obzirom da su ovo bile priče sa Peđom Ristićem, imat ćemo i priče za neke konkretne teme, a ti bi mogao svakako doprineseš i u ovom delu vezano za IT management, a i za ovu rusku, srpsku kulturu kada izađe taj nova knjiga. Vrlo rado, samo se javi, ja ću da prenosim svoje znanje vrlo rado. Mnogo ljudi sam naučio da ozbiljno koriste Microsoftove alate. Dogovoreno. Hvala vam što ste pratili, ovo su bile priče sa, zapratite nas na društvenim mrežama i vidimo se sljedeći put. Hvala, prijatno. Hvala tebi, Peđa.